umesto na pruzi pred zgradom železnice. Sindikalci tvrde da je Dragoljub Simonović privatizovao železnicu, da je u vreme njegovog vođenja ovog javnog preduzeća došlo do brojnih malverzacija i da su zato dovedeni na rub propasti. Da li ćemo ići na blokadu pruga kao što rade svi? Ne kažem ovo, nismo se odlučili za štrajk zato što je štrajk ovu železnicu košta 15 miliona evra dnevno. Da li me razumete? Mi više volimo u železnicu nego što je on voli. Zato smo krenuli sa protestom, ovo ne košta ništa. Ovo ne košta ništa, e ako ne dođe toga, iće štrajk upozorenja, iće generalni štrajk i sve sindikalne borbe, nećemo odustati. Na drugoj strani direktor železnica Dragoljub Simonović objašnjava da je u protestu samo jedan od 28 sindikata železnice i da je taj sindikat poznat kao stranački. Problem je, kaže, nastao kada je ukinuo privilegije pojedinim sindikalnim liderima. Ako su tako pošteni, što ne kažu da su potrošili milion i po evra, recimo, u prošle godine za svetroško sindikata, u preprošle, pardon, u 2012. godini. A u mom periodu su potrošili vrlo malo. Recimo, jedan podatak kada uzmete kao proveru. Uzmite podatak zašto smo platili 30-40 miliona ove hotele gde oni sede ovde i provode svoj bahati život, a predstavljaju narod. Pa recimo, pitajte zašto imaju 14 plaćenih funkcija jako dobrih, a sleduju im 6-7 po kolektivnom ugovoru, a kaže da ja ne poštujem kolektivni ugovor. I dok sindikalci navode da je štrajk jedna od mogućnosti ako niko ne bude reagovao na njihove zahteve, prvi čovjek železnice poručuje da nema argumenta za štrajk, jer zaposleni redovno primaju plate. Godišnji gubitak železnice iznosi oko 15 milijardi dinara.